Ovoga jutra predstavljamo vam bullmastiff rasu pasa. Sa nama su vlasnici odgajivačnice Big Head Beauties iz Novog Sada, Darko i Milan, koji su doneli sjajne primjerke ove rase. Dobro jutro, dobrodošli u jutarnji program na televiziji. Dobro jutro. Bolje vas našli. Evo, predstavite nam najpre svoje ljubimce i onda da malo ispričamo o rasi, koja je ovo rasa i... Evo, ovo je veteran Dili, Golden Welsi Dili Sport Dutch, 7. mu je godina i on je zahvalan za sve ovo što se dešava sad kod nas. Ovo su njegovi potomci, je li tako? To su njegovi potomci, to je njegovo za sad poslednje leglo. Da, ovo je za sada poslednje leglo, a imao je, boga mi, on je ko zna šta je... Čukundeda, pradeda, čukundeda... Ja mislim da je sve što si nabrojao. Ima lepoga staža. Ima lepoga staža. E sad, kakva je ovo rasa, bullmastiff? Kako je nastala? Kakvi su karakterom? Bullmastiff je nastao u Engleskoj, krajem 19. veka. Pojavili su se šumokradice, lovokradice, pa su ti engleski veleposednici rešili da stvore neku odbranu. I onda su, pošto su imali engleskog mastifa, koji je isto hrabar i sve, samo što je trom i spor. Onda su rešili da ga ukrste sa buldogom, koji nije ni nalik ovom današnjem buldogu, koji je bio mnogo pokretljiviji, agresivniji i sve živo. I bullmastiff je znači ukršten engleski mastiff, imaju 60% engleskog mastiffa i 40% buldoga. Inače su hrabri, privrženi, hitri, odlični čuvari. I dobrice velike. Da, imaju veoma stabilan karakter, obožavaju decu. Nisu opasni kao što deluju. Ne, evo vidite da nisu opasni, da su tu maze. A malo pre si mi rekao, samo on je tolika maza i malo je ljubomorko, ako bi nekako... Ako nije u centru pažnje. Jeste. Ako sedi, recimo, tu uvek voli da dotakne nekoga. Da, uvek mu je ili šapa na moje nozi ili na kolenu, ili ako ga ja ne dodiram, pošto ga sad grlim, onda nemam potrebe. Ako bi ga ignorisao, odmah bi mi se popu krilo. Znači, nisu opasni, to je bitno, je li tako? Nisu opasni ni za čoveka, ni za... Iako imaju izgrađen jak karakter. Znači, opet traže autoritet. Znači, ne mogu. Bez gazde i gazdinog autoriteta, znači, bez obzira što su i umiljati i sve, znači, traže autoritet. Da imaju. Da se zna ko je gazda ipak. Svesni su svoje snage. Snage, da. I ne reaguju bez veze i defanzivni su psi. Znači, oni će da zaštite sebe i svoju porodicu, svoje dvorište. Inače... U suštini nisu netrpeljivi prema drugim rasama. Znači, prihvataju, možete li imati dve rase u dvorištu, ali dominacija kad tad prevlada na njihovu stranu i zbog samog izgleda može se vidjeti. A koliko i šta jede odrasli primjerak ove rase? Pa jede normalno, evo, možeš i ti da kažeš. Pa otprilike ovom stadiju sad kao vištinci, što su otprilike ih hranim tri puta dnevno, može i četiri, ali tri je. Dobro, kako napreduju i rastu, onda se ti obroci obročavaju, tako da negde ker sa dve godine, dve i po, na dva obroka, a kasnije može i jedan. Kasnije može i jedan? Da, i jedan obrok je dovoljno. Znači, količinski to nije velika količina, otprilike 400 grama granule. Granule, da. Da, da. A inače ovako da ne jede granule, šta bi otprilike jeo? Može meso. Idealno je meso. Da, da. Idealno. Da, sad se sve rešava sa tim granulama. Od kada postoji vaša odgajivačnica? Odgajivačnica zvanično, papirološki, postoji od 2007. Znači, kad je zvanično registrovan u Kinološkom savezu Srbije, a inače od negde od 2001. druge sam u bullmastifima. A za koga je dobro da nabave ove ljubimce? Kome ih preporučujete? Preporučujemo svima, to nema šta. Oni su... Umiljati, mazni, čuvaju, obožavaju decu, vole da se igraju. Prilike ljudi koji imaju dvorišta. Ipak su to kućići za dvorišta, znači nisu za stan, mada mogu, baš zato što su nisu, ne pripadaju tim kućićima koji su, da kažem, lajavi. Znači, mirni su, talumni i onda mogu i u stanovima, praktiku ljudi uzimaju za stanove. Baš zbog toga, zbog te njihove naravi. Zaboravim da kažem da se nekad zvali noćni psi. Oni ne laju ako nema neke potrebe. Preke potrebe, da. On, recimo, laje samo kad je gladan. Da, i to je to. Znaš da je kad zalaje, znaš da je gladan. A recimo, ako bi neko upao u dvorište ili tako nešto, kako reaguje? Jel napada ili... On bi skočio na njega, oborio ga na zemlju i čuo dok ne dođe gazda dvorišta, gazda kuće. Znači, ne bi ga iskidao. Može unutra, ali napolje ne. Ponašali bi se nepoverljivo, ali ne i agresivno. Da. Nepoverljivo, ali ne i agresivno. Što znači, pustili bi verovatno da uđe u dvorište,
ali bi ga sigurno ispratili kad izlazi. Da. Ne mogu dozvoliti da izlazi. Ovi su, koliko su štenci? Štenci su stari mjesec i 20 dana. Ovo je momčić ovo kod mene, tako? Da, kod vas je momak, ženka je kod vas. Da. A kakve su ženke? Je li ima neke razlike u karakteru? Pa u karakteru ti prase isti, nema veze znači da li je mužjak ili ženka, ali što se tiče nekih drugih stvari, karakteristika, ima razlike u težini, u visini. Znači mužjaci su negde visine 63 do 69 cm, dok su ženke nešto niže. Do 66 cm maksimalno, 61 minimalno. Da. Težina isto, ženke 41 do 50 kg, a mužjaci od 50 do 59 kg. Još nešto, po mom iskustvu ženke su privrženije i bolji čuvari. Bolji čuvari, da. Da, znači i ove, ipak... Ove, muškarci ipak su više, muškarci kao ukras, ono, da. Kao statusni simbol. Da, kao i mi ljudi. Da. Ove, dobro, hvala vam puno na gostovanju u jutarnjem programu. Hvala. Nadamo se da smo približili ovu, mislim, zaista umiljatu i lepu rasu. Ovaj, kako se zove on? On je, kako je došao, malo je nemiran, ali hoće kod tebe, da. Pa izgleda. Hoće kod tebe, nešto mu je interesantno tu, ali odmah je prihvatio, odmah je počeo da liže ruku, odmah je nešto njemu interesantno, vidiš njemu nešto interesantno. Da, oni su radoznali, ali su plašljivi, kao mali. Kao mali, jel? Pazi ga sam. Evo, neka ga, on tamo nešto... Inače, ne smu da budu plašljivi kad su odrasli, to im je mana. Nije im u karakteru da se boje. Hvala vam puno na gostovanju u jutarnjem programu i nadamo se da ćemo se vidjeti opet. Vi imate još neke interesantne rase, je li tako? Da. Pa da ćemo da ih predstavimo. Engleski buldog, ja ću. Engleski buldog, je li tako? Da. Ništa, hvala vama što ste nas pozvali da vam predstavimo ovu lijepu rasu. Bilo nam je zadovoljstvo i... Vidimo se opet. Naravno. Dragi gledalci, nastavimo dalje s programom.